Vidiš kako je to teško stvoriti, što volo 800 kiva, ne znači što znači 800. Koje sam pročitao? Čistina. Gdje sam? Pusti ima, to je da. Evo dobro. Pripada ova govnara. Ne prepadeš. Samo recimo malo tiše, odmah će se on stiti. Evo ljudi u dozvoli, hoće drugi da vidi, ovi već uveli, nisu na spisku da budu prvi, ali šta ja mogu odavde, neka radi šta ko hoće dole. Nema ni redara, nema ni sudije. Svojim bikoma i Bakir Novalić. Kako prozivam, nemoj da remetite ovaj spisak koji je Kovač napravio. Ovaj redosled koji je Kovač napravio, nemoj da prozovem jedne, a drugi ulazi. Svite u budali. Neće, vidi, ne zainteresovan. Thank you.
samo. Vidi nas bez bolja. Ajmo dalje, ajmo dalje, vežite volove, idemo dalje, kako sam rekao, idemo u Hrvačić i Bakir Novalić. Postavani prijatelji.